U gradu Čačku se pruža usluga, sada trenutno za 52 korisnika. Ono što mogu da kažem je što definitivno se kreće u smeru da se poveća broj korisnika, jeste da imamo već listu čekanja i svakodnevne stalne zahteve za za pružanje usluge novim korisnicima, a to znači i dakle nova sredstva, odnosno obezbeđivanje dodatnih sredstava iz gradskog budžeta. Nisam sigurna za koliko će korisnika u perspektivi moći da se obezbedi usluga. Znači, mi sada pružamo za 52, a sigurno postoji potreba za preko 60. I to je nešto što je u ovom trenutku problem. Inače, na terenu su angažovani stručni ljudi, lični pratioci koji su prošli obuku. Stručna radnica je socijalna radnica sa licencom za osnovne stručne poslove koja pruža podršku i koordinira rad ličnih pratilaca, naravno uz našu pomoć i podršku. Kancelarija za uslugu lični pratilac deteta ovde u Čačku se nalazi u školi 1. novembar, tako da sve potrebe, konsultacije roditelja i naravno znači onih koji su zainteresovani mogu obaviti upravo u ovoj našoj kancelariji u školi 1. novembar. Eto tako, tu definitivno postoji mali, kažem, problem što već se formira lista čekanja. Obzirom da je grad Čačak, opština, odnosno gradska uprava koja ne dobija i grad koji ne dobija namenske transfere, a toliko novca izdvaja za socijalne usluge, to je zaista jedan primer dobre prakse za ovakav grad u Republici Srbiji. Znači, odvojena su sredstva i to ne samo za uslugu lični pratilac deteta. Ja koliko znam, ovde postoji više socijalnih usluga, između ostalog i usluga dnevnog boravka u ovako divnom objektu, a takođe usluga pomoći u kući koja se pruža ovde, onda takođe usluga personalne asistencije. Znači, ima mnogo usluga koje grad Čačak obezbedio sopstvenim sredstvima i to je za svaku pohvalu.